Matematika je prosta, kaže Slađan Rakić. Srpska napredna stranka osvojila je 38 odborničkih mandata, što nije dovoljno da samostalno formira vlast u Kragujevcu. On je, kako kaže, svim ostalim strankama ponudio svoje rešenje. Evo, ja danas pozivam sve odborničke grupe u Kragujevcu, sem Srpske napredne stranke, da sednemo, da se dogovorimo i da napravimo novu gradsku vlast, tehničku neku vlast. Ako treba i deo ročimo da u nekom najkraćem vremenu budu neki novi izbori, ja sam spreman da se odreknem svoje buduće funkcije u korist SPS-a ili nekog drugog, samo da skinemo Srpsku naprednu stranku sa vlasti u Kragujevcu. Dakle, i mesto gradonačelnika nudite socijalistima? Da, ako je potrebno, da. I mesto gradonačelnika nudimo Ivici Momčiloviću. Rakić smatra da je njegova inicijativa rešenje za Kragujevac i veruje da će je odbornici, na koje se ponuda odnosi, podržati.